I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jedan novi video, dobrodošli još jedan leteći, ali će ovoga puta samo biti vlog. U današnjem vlogu ću da vam pokažem cunamija, opet da kažem, odradili smo neki mali fresh, odnosno malo smo ga opet osvežili, nismo malo nego dosta, što se tiče te neke kao sume novca, uspeli smo da stavimo samo tri stvari, tako da ćemo u današnjem videu pokazati šta smo stavili, ukratko objasniti zašto sam jednu stvar zamenuo, zašto sam drugu dodao i zašto sam opet treću zamenio, odnosno uzeo nešto bolje. Ukratko ćemo proći danas, da kažem, pa nemam neke preterne specifikacije što se tiče tih nekih delova, fazon za sedište, mogu da vam kažem, mislim da tu ima najviše svega, pošto je sedište totalno drugačije i ima, pa nema neke modove, ali ima dosta tih nekih pluseva što se tiče samog sedenja, da vam ne klizi na garderobu i tako dalje, uglavnom to će biti sad u videu. Druge pedale, tu nemam nešto specijalno da vam kažem, reći ću kako su se meni pokazale za ovaj kratak period i šta možete i vi da očekujete, naravno sama neka cena toga svega i jednu novu stvar malo koju smo stavili, a pretpostavljam da će svima vama biti korisna i da će svima vama značiti, a nije skupa, a i daje na izgledu i ima, da kažem, funkciju. Tako da današnji klip će biti u vezi toga i gledat ću maksimalno da ga skratim i gledat ću maksimalno da ne odužem i da nemam sad još nešto tu specijalno da pričam. Tako da, hajde, idemo do cunamija da vam pokažem prvo šta sam stavio i onda krećemo redom o svakom delu, da kažemo, po nešto malo. Evo nas ljudi, pa da krenemo, odnosno da vidite kako on sad izgleda. Pretpostavljam da primećujete već neke stvari na njemu. Da su izmenjene, tako da ajde prvo ću da krenem ovdje od prednjeg dela. Tako da ajde krenut ćemo prvo od ovoga malog sportskog blatobrančića, pošto sam hteo da stavim neki blatobran, nisam hteo da stavljam one kao dugačke velike, zato što M ružno izgleda, M kvari estetiku sportskog bicikla, tako da sam odustao od toga. Stavili smo ovaj mali VTB-u iz razloga što, recimo, ako idemo, ako bude neka barica ili nešto, pa koliko toliko da ne prska i u lice, da kažem, i po nogama, ajde sad manje više, i recimo isto tako blato, da kada se spuštamo, recimo, onda vam budu gume od blata, uvek zna onako da baca blato pogotovo i u lice i u sve, i koliko toliko da uspem da zaštitim štapove, da kažem, od neke vode ili od prašine, koliko je god to moguće. Tako da evo sad ću ovako proći sa ove strane, čisto da vidite, ići ću ovako preko, ovako ću proći sa druge da možete da vidite, ali kažem, ništa specijalno, ali dosta dobro. Sam da uzem telefon da ne stane na njega. Ništa specijalno, ali stvarno radi posao, kažem, i daje na estetici i stvarno onako mnogo lepše bicikl izgleda, onako moćnije, tako da i funkcija i estetika. Što se tiče novca, odnosno koliko je plaćen, nije nešto mnogo, 950 dinara. Tako da za 950 dinara dobijate super stvar. Kažem, i lepo bude i praktično. Šta sam još hteo da kažem što se tiče samoga sistema montaže, vrlo je jednostavan, montira se sa 4 vezice. Sad ću da vam ja pokažem ovde kako je to montirano. Znači, bukvalno imate dve vezice, jedna ide sa ove strane i isto tako druga ide sa ove strane, znači dve montirate na ove, da kažem, ne štapove, ali na ove nogice štapova i dve idu ovako od ozgo. Nemam klip, odnosno nisam snimao kad smo radili montažu taj dan blatobrana, ali bukvalno nije ništa teško, svako može da namontira, malo jedino možda da bude problem ovde ovaj deo, pošto
Sad koliko će se vidjeti na kameri ne znam, ali ovaj deo onako malo za savijanje, malo je zeznuto, ali može nekako da se ugura. E sad, što se tiče te neke druge stvari koje smo menjali, to su pedale, kao što možete da vidite. Znači evo tu i ovdje sam ga naslonio na drugu. E sad, zašto sam mijenjao pedale? Da kažem, one su mi dotrajale već i radio sam i servis na njima i ovo i ono. Imao sam ih već neki duži vremenski period, tako da sam želeo da stavim ovako nešto drugačije, malo da ga osvežim. E sad što se tiče samog modela pedala, one su vam MTB, naravno vidite i sami, znači široke aluminijumske K203. Sad nešto ću vam malo reći o tim pedalama, imaju 8 pinova. I sa jedne i sa druge strane. Ovako ću probati malo da napravim senku pa da možete bolje da vidite, jer napolje je nevjerovatno pakleno danas. A hteo sam da vam snimim neki video jer nisam dugo snimao. Znači 8 pinova, imaju 3 zatvorena ležaja, tako da sprečavaju prodor prašine, vode. I mogu da vam kažem, može da vam dosta duže traje u odnosu na one koje sam ja imao. Ono je bila neka varijanta kao freeride BMX-ove. Šta ja mogu da vam još kažem za njih? Znači neka olakšana vam je legura. Napravljena CNC, onako mašinski obrađena. 6061, tako da stvarno su lagane, svega imaju 298 grama, a neke dimenzije su vam 107x100x20 mm i mogu da vam kažem da su dosta lakše u odnosu na one prethodne koje sam ja imao, prilike nekih možda 100-150 grama su one bile teže u odnosu na ove koje su sad trenutno na Tsunamiju. Iskreno nisu loše za neku cenu od 3000 dinara, koliko sam ih, da kažem, ja platio. Imate u plavoj, zelenoj, crvenoj i crnoj boji, tako da ono možete da birate i možete da usklađujete Aj, malo ću sad pobeći u lad, zato što baš je vruće. Tako da možete da uskladite na vašu boju, da kažem, bicikla. Možete lepo da uskladite, da date možda neki malo efekat što se tiče tih boja i sve možete manje više da eksperimentišete. Sad nisu loše, nisam ih probao na druge patike nego na ove što ja imam, Salomonke, i onda njih uglavnom samo i koristim za vožnju. Ali hoću da kažem da nisam primetio da mi nešto noga klizi, znači stvarno tih 8 pinova drže, da kažem, stopalo, onima se imao 10, tako da i onih 2 pina meni znači, dobro, ajde, pošto sam malo i perfekcionista i sve, i osjeti se to u vožnju. Ali mogu da vam kažem da su dosta one i glatke, tako da na ovaj gladak John od mojih patika, pa nije mi nikad skliznula noga, ali nikako ne mogu da se nešto specijalno namestim, u smislu ne mogu, čak sam malo ovako uhladio. Koliko toliko mogu da napravim hlada od ovog malog drveta. Ali onako nikako ne mogu lepo da namestim nogu, ali kad namestim to je to, tako da nema neko klizanje, nema ništa, super rade posao, tako da eto moja topla preporuka što se tiče i tih pedala. I sad neka zadnja, da kažem, i glavna stvar, tako da ta neka glavna i posljednja stvar na bajsu, to je sedište, ovako da uzem u ruku. Isto sam uzeo Sen Royal, samo je totalno drugačije, tako da ću vam reći sad ovo sedište sve posjedujemo, da možete da vidite i po samom obliku da je drugačije u odnosu na ono koje sam ja imao. E sad što se tiče sedišta, znači isto je kao ono, ima 3D gel, tako da dobijete neku dodatnu performansu što se tiče udobnosti. Vidite da ovo sedište dolazi i sa ovim ventilacijnim otvorom koji, da kažem, služi za osvežavanje i za hlađanje prilikom neke vožnje, odnosno dolazi do tog protoka vazduha u tom, da kažem, sedalnom predelu i faktički ne mogu da vam kažem da vas nešto pretjerano hladi, ali ne zadržava, da kažem, tu neku toplotu i nekako brže se meni bar ne da suši shorts, nego ne dozvoljava da se možda toliko
da kažem, oznojim u odnosu kako je bilo na prethodnom sedištu, plus imam dodatnu udobnost, plus je medicinski tako napravljeno da bukvalno za ove sedalne kosti vaše su napravljene ove ovako ovde dve i negde će vam verovatno trebati oko 2-3 nedelje da se naviknete na sedište, zato što meni treba jedno 2-3 nedelje i drugar mi je rekao koji radi u servisu da dam sebi jedno 2-3 nedelje da se naviknem, zato što je totalno drugačije u odnosu na ono koje sam ja imao prethodno. Takođe vam je isto waterproof, znači 100% ima membranu od probojnosti na vodu. Takođe je tako napravljeno da kada sedite smanjuje vam pritisak, odnosno napravljeno je tako da je pogodno za neke duže vožnje i da samim, da kažem, sedenjem i kad idete na neke duže rute vam smanjuje taj pritisak, odnosno da kažem napetost u tom sedalnom delu i pogotovo, kažem, kod muške populacije vam ne pritiska da kažem tu oko testisa i to zato je i, da kažem, medicinski pogodno. Inače ono unisex sedište, tako da mogu da koriste i žene i muškarci. I manje više to je to što se tiče sedišta. Evo, sad ću proći još jednom da vidite. Što se tiče nekog ugla sedenja je po 45 stepeni, naravno imate, ajde da prođemo prvo još jednom pa ću onda da vam kažem. A da videli ste, ono, mogu vam ostaviti sliku. Što se tiče samo ugla sedine je na 45 stepeni, tako da imate i neko sedište koje možete sedite i po 60 stepeni, gde vam je recimo onako sve još šire i konfornije, ali za sportski tip vožnje smatram da ni ne ide baš 60 stepeni, zato što manje više kvari samo estetiku i ne znam, meni prosto nije potrebno, da duša, ajde, mlađi sam, ali možda za nekog starijeg bi mu preporučio, da kažem, to nešto malo još šire i udobnije sedište i njegova cena je negde oko 8000 dinara, tako da svakako ću vam ostaviti sve linkove od, da kažemo, tih proizvoda u deskripciji, tako da ćete moći da vidite u kojim radnjama su dostupni ili nešto, ako ja nisam rekao, moći ćete tamo da pročitate. Cenu sam vam manje više rekao, ali možda ima neki popust, možda ima nešto, tako da sad to o tom potom, mada za sedište možda bude neki popust, ali za pedale i za blatobran mislim da nema. Tako da ono manje više to je to, eto, u ovom videu otprilike za nekih 100 evra i malo jače smo ga osvežili. Kupio sam i drugo ulje za lanac, nažalost nisam poneo da vam danas snimim u tom klipu to novo ulje, ali nisam bio zadovoljan sa onim kojim sam koristio. Isto sam uzeo od istog proizvođača, ali da kažem je malo ozbiljnije u smislu da je samo napravljeno sad za suvo vreme, znači uzeo sam samo za suvo vreme i na primjer da neće mi toliko, da kažem, prikupljati prašinu, tako, najde manje više prašinu, prljavštinu i to sve, zato što je baš, kažem, napravljeno za to suvo vreme, mada manje više ja ga uglavnom vozim kad je suvo vreme. Ima neka slična priča na bazi voska, isto to ulje, gde ono imate ikonicu sunca i oblak. Sad kako to funkcioniše baš ne znam, ali mogu preneti utiske od mog drugara, pošto je on skoro to uzeo da koristi, pa mogu vam u nekom sledećem klipu, ako se budem dotakao te neke teme ili budete želeli da vam baš posebno pravim klip što se tiče tih ulja, mogu tamo da spomenem, da vidite, odnosno da čujete kako se njemu pokazalo. Tako da ono manje više to je to za klip. I sad za sami kraj ću vam ubaciti isečak, pošto je moja ekipa napravila, kažem, ono sprdnju i šalu, pošto sam bukvalno taj dan kako sam dobio pare, tako sam ih odmah prosledio dalje, tako da se nisu ni... Onako, da kažem, meni je bar bilo smiješno, ali stvarno je provala, tako da
ovaj, moći ćete i to da vidite. I to je to, ljudi, eto, za ovaj klip. Nadam se da vam se dopalo, nadam se da ste pokupili neke korisne informacije što se tiče samih tih proizvoda. Kad će biti sljedeći klip, ne znam, zato što, da kažem, manje više uvek sam zauzet, tako da ne znam kad ću vam sljedeće nešto izbaciti, ali za neke naredne videe možete da računate, trebala bi da mi bude jedna recenzija, full susah, sad kad će biti, ne znam, možda čak da bude za par dana, možda čak za par dana bude snimanje tog klipa, pa kad ću izbaciti, ne znam, ali ta bi recenzija, nadam se, trebala da bude iskra, ono, da bude 100%. I možda bude neka clean varijanta, isto sređivanje tog full susa koji treba da mi dođe na recenziju, tako da možda bude još dva videa. Inače, što sam htio još ovim putem da vam kažem, da sam počeo da radim, znači, ono, clean bike, u smislu da totalno radim skroz čišćenje svega, svih tih mehaničkih komponenata, kompletno rama, točkova, svega. Tako da ću vam ostaviti, ili sliku ću vam ostaviti u ovom videu da vidite što se tiče cenovnika nekog mog, i ostavit ću vam ovaj u deskripciji, tako da ćete i tamo moći da pogledate, a moći ćete da me kontaktirate putem Instagram stranice, Facebook stranice, i to je dovoljno, manje više, ovaj, najviše to koristim, tako da tamo možete i za više informacije i svašta nešto da me pitate i da mi se obratite. Obratite, zato što, bukvalno kažem, radim ono full clean, tako da bajs vam bude maltene kao iz salona. Tako da, eto, to je to, manje više za ovaj video. Eto, ako vam se dopalo, naravno, lajkujte, subscribeujte se na kanal ako već niste, uključite zvonce da budete obavešteni o nekom mom narednom videu koji bude izašao. Imate veliki pozdrav od letićeg Novosađanina, a mi se vidimo u nekom sljedećem vlogu. Pozdrav, ljudi!